znate i sami da je bilo Miholjsko leto, kada je normalno, kada smo radili sa smanjenim režimom, odnosno vi znate da su naše 90% naših postanice potpuno automatizovano, tako da i same postanice, čak i da rade kotlovi, same postanice, odnosno zaporni organi u postanicama zatvaraju dalji krug, tako da tada i jednostavno ne može da bude grejanja kada su visoke spoljne temperature. Sada, evo, unazad, ja mislim, dve nedelje, unazad, znači, grejanje je bukvalno, znači, apsolutno režim od 6 sata ujutru do 10. Dakle, nije, 10 uveče, do dakle, nije bilo zastoja u isporuci toplotne energije? Ne, nije bilo nikakvih zastoja u isporuci toplotne energije, niti je, pa, da kažem, bilo nekih većih problema, tako da, ja sam i ranije kada smo razgovarali rekao da postoji nekoliko zgrada gde ljudi sami čačkaju oko ovih njihovih unutrašnjih instalacija, ispuštaju vazduh sami. Mi smo i u više navrata čak i pisali, ostavljali poruke na zgradama da ljudi to ne čine, međutim, eto, to se radi i imamo dve ili tri zgrade gde zbog toga što ljudi rade na instalacijama ono što ne bi trebali da čine, imamo probleme, pa i naši radnici, evo, idu dopunjuju instalaciju i više puta ne. Da li to znači da nije bilo primetbi građana iz ostalih delova grada? Iz ostalih delova grada nije bilo, mislim, normalno onako koliko je, ali uglavnom je, kažem, vazduh sada više ni toga nema, ja vrlo, vrlo, vrlo malo se ljudi žali na grejanje, tako da mislim da je grejna sezona počela odlično. Da li to zapravo znači, ovako da kažemo jednom rečju, da je samo bilo problema na sekundarnim instalacijama, tako, u pojedinim mestima? Tako, tako i, znači, na primarnom delu nigde nismo imali.